Okej, šta je ovo? Ja sam očekivao da ću ja sad doći ovde, da će me dočekati more, plaža, da ću biti na Maldivima, pojedneš, gde si me doveo? Kako gde? Brate, ako mi ti pokažeš da je ovde more, plaža ili nešto, ja bi je jako volao da se malo okupam. Evo ga more, eno plaža. Važi! Ne, sad stvarno, šta da radim? Stavi ovde svoju ležaljku i to je to. Ne, ovo sad već postaje Ljudi, jeste vi normalni, šta se dešava ovde? Šta je? Pa bolje da si ovde ili... Pa iskreno okej mi je, mislim ono, verovatno ste vi iz Rock Fema, zar ne? Pa svi su iz Rock Fema ovde, pa šta onda? Onda je bolje ovo nego plaža, zar Pa ne? eto, jel vidiš? A šta ćemo da radimo onda? Kako ne znaš? Pričali smo o tome. Važi što smo pričali, rekao velik da idem na Maldive, da se spakujem, da kliknem, da se teleportujem i da ću biti na Maldivima. Aj samo kreni za mnom. Ništa. Kreni. Hvala svima koji ste došli, ljudi, vidimo se, ćao! Što ste se složili da idemo? Okej, čekaj. Dolazi za minut, tu sam brzo. Čekajte sekund. Ne, obećavam se.